Projekat Ministarstva prosvete obogaćen jednosmenski rad već 5 godina se realizuje u osnovnoj školi Moše Pijade u Ivanovu. Škola je da bi postala deo ovog projekta morala da ispuni nekoliko uslova, pre svega da nastava može da se odvija samo u jednoj smeni, ali da imaju kuhinju kako bi se deci svakog dana obezbedio jedan kuvan obrok. Prema rečima direktorke škole Sanje Simić-Mijatović, u skladu sa Zakonom o bezbednosti hrane, uvedeni su odgovarajući standardi kako bi hrana koja se priprema deci bila odgovarajućeg kvaliteta. Grad Pančevo plaća svakoj školi koja ima i ovako na ovaj način organizovanu ishranu učenika ili neka treća lica dopremaju te obroke do škola sa Zavodom za javno zdravlje koji vrše kontrolu kvaliteta hrane u smislu energetske vrednosti i količine soli koja je prisutna u tim obrocima. Naša škola je 2017. godine uvela HACCP sistem. Šta znači, šta podrazumeva HACCP? Znači, to je jedan sistem analize i kontrole kvaliteta hrane koja se distribuira u ovom slučaju deci od samog, da kažemo, početka, od momenta kada su to još uvek sirovine koje tek treba da se pripreme. I tu je glavni preduslov, odnosno od jako velike suštinske važnosti, je ta dobra higijenska praksa, prvenstveno od strane onih ljudi koji tu hranu dopremaju, a zatim nakon toga oni koji je pripremaju do tih krajnjih korisnika. Najvažnije je naravno da hrana koja bude na kraju pripremljena i servirana deci, da ona odgovara u smislu te bezbednosti, znači kako mikrobiološke, sanitarne i sve ostalo. Učenicima škole se dopada hrana kojim sprema kuvarica svakodnevno i svako od njih ima svoje omiljeno jelo. Volim uvek da ručam ovde i najviše volim da jedem makarone sa mesom. Zašto? Ima baš lep ukus. Makarone sa mesom. Zašto? Zato što su lepe. A inače ti se dopada ovako i da i ručiš u školi, da uradiš domaći u školi i sve obaveze da završiš u školu? Da. Zato što kući onda imam više vremena da se igram. I voliš da ideš na fudbal, da tako? Da. I na koji sport igraš? Košarku. Šnicle. I to se onako, se to baš lepo spremi, kao mama ili još bolje? Još bolje. Kući isto mogu da ručam, pa i u školi. I onda u školi završiš i domaće zadatke, tako? Da. U projekat obogaćeni jednosmenski rad u Srbiji uključeno oko 300 škola. Zahvaljujući njemu, deca u Ivanovu od vrtića do 8. razreda svakoga dana imaju osim nastave organizovane i različite aktivnosti.